Bravo. Obaveštenje koje vam izračuje. Tako je. Ne postoji. Tako je. Bože, neplaćeno odsustvo da bude, nije po zakonu uopšte. Imamo obezbeđene advokate, imamo pravnu zaštitu. Ako se nekom nešto desi, idemo na sud, piše se tužba i doviđenja prijatelja. Tako je. Tako je. Naši zahtevi su jasni. A neopravdani? Nema neopravdani. Ako hoće, može menadžer da izađe da nam se obrati ovde, a ne da stojimo kao ovde. Ako ne ste da izađe da stavimo ovde, to je naša zahteva. Sutra je mnogo bitno. Sutra je mnogo bitno da budemo u što većem broju. Znači, dolazi nam predsednik sindikata iz Beograda, dolazi načelnica okruga i još neki ljudi. Biće mnogo medija i mnogo je bitno sutra da se okupimo ovde. Oni dolaze oko 11. Doći ćemo. A mi u kako da dođemo? Pa mi bi trebali da dođemo skorani. U četiri! Pa da ti ne idemo, a? Ne, neće ni idem. Da, dolaze na šest. A niko! Da smo došli ovde da radimo, mi hoćemo da radimo, ali... Nije pojenta sad, mi nećemo da radimo, pa nećemo. Pastak. Pa ne, uslovi su, znamo svi kakvi su uslovi. Radimo jedan preko drugog. Hajde da nam omogućeš, šta će da radimo ako se zaradimo? Idemo na otak. Pa oni kažu da nema zaradimo.